Recite nam zašto ste se odlučili baš za ovu rasu, baš za bišona i od kad ga imate? Pošteno da vam kažem, najviše sam se odlučila zato što mi se izgledom najviše sviđao pas. Znači, nisam nešto posebno znala o rasi kad sam videla sliku negde na internetu i onda sam počela malo da istražujem i zaključila sam da bi mi pas odgovarao zbog karakteristika i kad sam videla uživo po Nišu kod nekih prijatelja, shvatila sam, znači, da mi se stvarno najviše sviđa od svih rasa. Rekli ste zbog njegovih karakteristika. Koje su to karakteristike i zašto biste preporučili i drugim vlasnicima? Pa, prvo, pas je izuzetno pametan, iako većina pasa je pametno, ali nekako mnogo brzo uči, voli da se igra, jako je privržen, to jest privržena, ne ženkica, nema da se linja. Znači, to je dugodlaki pas koji se samo češlja i grumira. Dlaka je antialergijska, znači ako neko ima problema sa životinjskom dlakom, sa ovim psom neće to imati. I tako, eto, to su otprilike neke one osnove da bi psa unijeli u kuću. Ono što je jako interesantno jeste da u većini slučajeva stručnjaci preporučuju da se bišon drži u kući, u stanu. Pa ja sam dosta čitala o tome i razmišljala sam da iznajmimo neku kuću kao da bi imala dvorište, međutim 90% stručnjaka ima mišljenje da bišon treba da bude u stanu ili kući, upravo zbog te duge dlake i zbog higijene, da kažem, na neki način. Što je specifično jeste da on i nema bakterije, je li tako? Pa ne, znači, kod njega je najbitnije da se kupa redovno i da se dlaka redovno češlja svakodnevno, pogotovo kad se menja u jednom periodu rasta. I na taj način, znači, vi obezbeđujete da pas nema bakterije. Da bakterije se javljaju samo kod pasa koji nisu dobro očišljeni, pa zadobiju one male tipičiće ispod kojih se javljaju, naravno, te zaraze. Zato je jako bitno i zahtevno da se pas obavezno svakodnevno češlja. To što je interesantno jeste i da je on jako dobar za porodice sa decom. Pa, mi nemamo malo decu kući, ali izlazimo često po parkićima i vidim da deca prilaze, da ona reaguje jako lepo, voli da skače sa njime, da trči, da se igra. Nismo imali slučaj bilo kakve agresije da ispolji ni prema deci, ni prema odraslima, a za dečicom, znači, non stop trškara, deča joj se sviđa, a vidim i ona deci. Većina vlasnika bi se složila da je održavanje nešto skuplje nego kod ostalih rasa. Pa da vam kažem, sve vam to bude na kraju kad svedete računicu. Recimo, većeg psa možda neku drugu rasu manje platite, ali uzmimo psa od 50 kg koji pojede ne znam koliko, pola kilo hrane, bišon jede nekih 80-90 grama. Tu, recimo, već ta računica se malo svodi drugačije. A što se tiče održavanja, ako redovno češljate i ako redovno idete na grooming, znači ako radite ovu neku takmičarsku frizuru, to jeste malo skuplje, ali verujte da se isplati. Smo kod takmičenja, vaš pas je i prvak Srbije, ili tako? Da, on je juniorski šampion. Koliko je, šta je bitno da bi se stekla ta titula? Pa nama je bilo jako važno da, ponekad nas ljudi pitaju zašto vodimo psa na izložbe, bilo nam je jako važno da utvrdimo, znači, da ona stvarno ima one sve karakteristike dobre koje jedna kujica treba da ima da bi sutra imala zdravo potomstvo, a i da ona sama bude zdrava. I znači, tako smo krenuli u ta takmičenja, a za takmičenje je jako važno, znači, da ima uredne papire preko Kinološkog saveza i da to bude sve u redu, da, znači, kad se tamo pojavite, ima, znači, koji je otac, koja je majka, baba, deda i ne znam već kako to ide. I sa time se kasnije predstavljaju i njeni štenci, ako je
eventualno idete u prodaju ako je parite i tako. Da li ona ima potomaka? Pa ona je još mala, ona ima godinu i dva meseca, ali nadamo se vrlo brzo, znači kad bude neko sledeće teranje, da ima male bebe. Voleli bismo, nismo je sterilisali, niti planiramo i tako. Šta je bitno, recimo, redovne posete veterinaru, koliko je tu, šta je tu bitno, na šta je posebno bitno obratiti pažnju? Pa, bitno je, u suštini, kad imate psa neko vreme, vi primetite na njemu promene u ponašanju ili u izgledu, kao i kod deteta, onaj koji ima dete zna, ili mlađu braću i sestre. Važno je da pratite ponašanje, recimo da vidite da li ima dobar apetit, ako se nešto poremeti u apetitu, u spavanju, u ponašanju, da se javite odmah, jer možda nije neka ozbiljna stvar u pitanju, možda je vrućina, ali zna da se desi da pokvari stomačić ili tako nešto, mada su bišoni uglavnom prilično zdravi i nemaju nekih ovako bitnih problema. Da su u pitanju vrućine, kako se on rashlađuje sa ovolikim krznom? Ona putem jezika, evo ovako, znači, ali isto je malo skvasimo, kupamo, kod kuće uključena klima, kako nama, tako i njoj, znači, kad je nama vrućina, mi uključujemo i kad je njoj, mislim, isto ona osjeća vrućinu kao i mi, pa pokušavamo da podesimo da nam svima bude prijatno. Da li imate neku interesantnu anegdotu koju ste doživjeli sa njom? Sa njom je, znači, svaki dan užasno zanimljiv. Najsmešnije je što ona ujutru ne dozvoljava da niko spava kad se njoj ustaje, znači obavezno nas budi. A što se tiče anegdote, imala bi ja malo više toga da ispričam, ne znam, tako što sad ne mogu da se setim najinteresantnije. Može se primetiti da je poprilično vezana za svoju vlasnicu. To sam htela da vam kažem za bišone, ne znam kako drugi psi, ali oni su jako vezani za vlasnike i, na primjer, vole da se šete u takozvanom čoporu i najviše vole kada svi ukućani izađu zajedno sa njom i šetu. Ja sam se to samo kod nje, ja videla sam i kod drugih prijatelja koji imaju bišone da je ista situacija. I čim se neko odvaja, oni reaguju, ljute se i tako i ne vole da budu sami kod kuće. Ako radite, znači morate od malih nogu da učite da ostaje, pa malo da ostavljate igračke i tako da se zabavlja. Kad smo kod igračaka, šta je najbitnije da vlasnici obrate pažnju, šta ne treba davati ljubimcima? Pa, iskreno da vam kažem, ja izbjegavam neke u nekim, ne znam kakvim, pijacama i prodavnicama da kupam. Isključivo idem, znači, u pet šopove, u Nišu ih barem ima dovoljno. Uzimam proverene firme gde su atesti rađeni, znači da to nisu neke otrovne boje i tako. Uvek imate pitanje onog prodavca koliki je pas, da ne bi neki sitni delić postojao i tako. Oni uglavnom znaju za koju uzrast i koju vrstu psa je koja je igračka. Nije isto za velike, za male i tako. Kada je u pitanju ishrana, kako vi hranite, šta je najbitnije, kako rasporediti, jer opet i kod njih je bitno i vitamini i unos i svega? Da vam kažem, mi smo jako dugo razmišljali, suprug i ja, i doneli smo odluku da poslušamo našeg veterinara, koji tvrdi da ako se uzima kvalitetna, ta super premium neka hrana, vrhunskog kvaliteta, ona u sebi sadrži sve što je psu potrebno, jeste u startu skuplja kad je kupite, ali nemate potrebe dodavati ne znam kakve vitamine, sem nekog malog, nekad povrća, voća ili nekog žumanca. Ali uglavnom uzimamo, znači, granule. Sa time je hrana. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju i vidimo se u nekoj možda od narednih emisija. Hvala puno što ste nas zvali.